I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu i u prvu epizodu Dream League Sukera 2016. I ja sam sad ušao i sada vidim nešto, ugađa se. Pa sad daje nam kapitene. Sad ja izaberem koga. Pa meni se ovaj Christian Taylor najviše sviđa. Pa nema dole. Uzet ćemo njega. Ok, uzimamo Christiana Taylora. Ja mislim da on igra za Barsu. Tako nešto. Ako čujete da nešto žvaćem, to je neka žvaka. No. Mislim, nije žvaka. To je ono od bre od flaše. Ono pa dobro. Rolando. Jaj. Ok, šta je sad ovdje da radim? Ajde, sad ćemo Ronaldo. O, brate. 2280 konica on košta. Pa dobro, nije loše. I ljudi, idemo u prvu utakmicu. I ljudi, ja vas u prvoj rundi, mislim, u prvoj rundi za danas. Neću da snimam više rundi. Dobro izgleda grafika, meni se stvarno sviđa. Ali od uvijek sam teo da u Dream League poprave sudije. Sad ja ne znam kako ovdje sudije reaguju. Samo malo da se priviknem. Ja ovo nikad nisam igrao, pa evo ovo mi je prvi put. Ok, dodat ćemo ovom. Hop. Hop. Ok, idemo polako. Tako se najlakše daje gol. Ok. Što pao? Ok, mora se naviknem na ovo. What the fuck, kako je ovaj šut? Ok, pa samo ispucamo. Znate kako čudno kontrole. Ok, idemo gore. Opa, Dudo je tamo. Idemo. Ok, dečko se dobro postavio. Oh, it's a throwing. To se sećam iz Dream League stare i zato zaboravite Dream League onu staru. Od sada samo 2016. A kad izađe 2017. to će da nasturimo. I ja sad sam malo glasnije pošto sam odspavao i sada mi se digla energija. Ok. Šut. Šta je ovaj šutno? Ok. Stvarno mi se sviđa ovo. Nije loše. Ali imam jednu zamjerku. Pošto igrači su stvarno skupi. Izvinite, zvoni mi telefon. Pa ću nakratko da prekinem snimanje. Ok, ljudi, vratio sam se, morao sam se javiti na telefon. 0-0. Idemo. Znači, rekao sam da imam jednu zamjerku. A to je... Pa ne znam ni da li imam zamjerku. Nego sam samo lupio. Mislio sam da imam neku zamjerku, ali dobro. Vidite, pošto
Ovo je jedna zamerka. Vidite, znate da je ovdje bio kružić i može da ga prilagodite. A ovdje samo morate u kontra stranu da učite. Ja sad uopšte nisam pritisnuo dugme, ali dobro. Znači igrica je ekstra. Meni se sviđa, igrao bi je svaki dan, mislim i hoću da igram svaki dan i svaki dan ću da je snimim. Pa ćemo zajedno da osvajamo te trofeje. I nadam se da će da se skupimo neki subscriber, pošto trenutno imamo jedan. Ali to je jako loše. Ti dečko što me pratiš, hvala što me pratiš. Znači pozdrav za tebe. Znam da nisam neki youtuber, ali ovo mi je hobi. I hvala ti što me podržavaš. I sada da se vratimo na igricu. Evo, dao sam gol prvi put. Mislim, nije prvi put, i pre sam igrao. Ali dobro, dok snimam. I da, naravno, snimit ću je na Demla TV. Znači, obožavam ove. Ok. Stvarno mi se sviđa, izgleda kao pravi fudbal. Mislim, jeste fudbal, ali realan fudbal, onako. Vidite kako igrači izgledaju tako ekstra. Vidite tu njihovu opremu, samo kopačke malo, aj to. Ali kopačke nisu bitne. Vidite ovaj, skoro svi imaju crne, a ovaj ima crvenu. Ne znam čega, koja je to fora. Idemo. Trči, trči, trči. Ovo je mnogo ukusno, što žvaćem. Jaj, što tako? Ne znam ko mi je, da, kapiten mi je Telo. Gdje? Idemo, samo polako. Ok, 1 minut nadoknade i sad će valjda da svira, kad mu ja uzmem. Ne uzimaj! Ok, 1 minut. What the fuck? Ladno je ovaj bre, šutno u gol. Ako čujete neko čamrljanje, to je moje mače. Mislim, mali mačak. Evo ga, dolazi do mene. Ok, ljudi, ovo nije kraj epizode, nemoj se brineš. Mislim, ti što me pratiš. Ok, Victory, Winston. Ok, zaradili smo 32 coinsa. I 6 smo na tabeli. Ok. Joj. Ok, koga ovdje imamo? Ok. Da. Sad ćemo da srčujemo Messi. Ok. Messi košta 2380 coinsa. Ali ja imam trenutno 1032. Pa dobro, skupit ćemo. I ljudi, ja bi radije odigrao još jednu utakmicu, ali ne mogu, pošto ne smijem da snimam preko 10 minuta. I ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu i mi se vidimo ponovo u sljedećoj. I od tada od mene veliki pozdrav za sve vas i ćao.